Nastavljamo sa programom, sa mnom u studiju Aleksandar Milićević, dobrovoljni davaoc krvi, inače dobitnik ovogodišnje plakete, vidovdanske plakete grada Kruševca za afirmaciju davalaštva krvi, solidarnosti i humanost na delu iskazanu dobrovoljnim davanjem krvi, čak ovde stoji 160, ali 161 put. Dobro jutro. Dobro jutro. Evo, ja vam ovom prilikom čestitam na ovoj velikoj plaketi. Hvala vam veliko. Hvala vam veliko. Volim ovu kuću, dolazio sam stalno i nekada kad sam radio hemijsku industriju Župu, uvijek ste dolazili, uvijek ste popratili te akcije i Pa ja sam danas srećan čovjek, zaista. Pored svih tih nagrada i priznanja koje sam izdobio, ovo je nagrada mog grada. Znači, nekako kruna sve. Nešto, da, vrh, što kažu ovi mladi, vrh. To je zaista, puno mi je srce, zaista. Ja ne znam, i večeras kad se nađem među tim ljudima koji znače dosta, ali ja mislim da i ja imam dosta udela u tom humanitarnom radu. I zaista se od srca zahvaljujem mom voljenom gradu, da kažem, Skupštini opštine Kruševac. Također se zahvaljujem od srca mom Crvenom krstu na čelu sa gospođom Eminom Todorović, koja zaista s njome sarađujemo i zaista borimo se, tako reći, za humanost i za... Da se vratimo, možda, da li se sećate vašeg tog prvog dobrovoljnog davanja krvi? Kada je to bilo? Pa kako da ne, pa bilo je davno. Ja se kažem, bilo je davno, onda kažem, onda si star, pa ja sam, hvala Bogu, ali nikad nisam bio bolestan, neke fizičke povrede bile, ali bolestan nisam bio, injekciju nisam primio. I to je bilo 14. oktobru, bio sam učenik. Tada je bile te takozvane škole učenika u privredi. I stari majstori, 14. oktober je dominirao u davalaštvu. Prvi su imali društvo, čak i ova naša 8. martovska akcija, žene, to su bile prvo žene iz 14. oktobra, Dabome, koje su krenule s ovom. I tako sam ja prvi put dao, tačno 75. godine. U avgusta sam rođen, znači u septembru sam dao. Da. I bilo je tu malo motivacije. Ja sam bio već pre toga volonter, kao mladi dečak, ali imao sam malo o tome, ali više su me upućivali ti ljudi koji su radili tamo, naši majstori. Tako se, pa onda bili su dosta druženja, pa i to mladog čoveka privuče. I zato to je to neka motivacija. Prvo, humanost, da znaš da spašava živote, da se boriš za to. A posle ima i lepih tih druženja, pobratinstva su bila dosta. Tako sam krenuo. Skoro pa 50 godina, pola veka dobrovoljno dajete krv. Šta možete da posavetujete mlade ljude? Pa evo, mi u Crvenom krstu imamo dosta mladih. Ja kad ih gledam tako na akciji, ja sad vidim njih tako. Znači, od osnovne škole, osnovna, srednja dominira. Ima i čak i koji su na fakultetu, ali opet dolaze u svoj grad i u svoj Crveni krst. Pa dosta radi. Crveni krst ih šalje na seminare, završavaju te osnovne stvari, davalaštva krvi. Divni su, zaista rade. S nama, malo starijima, mi im pomažemo tako savjetima. Drugo, taj odbor, upravni odbor koji sarađuje sa sekretarom, pomažemo i sekretaru. Sekretar je zaista, treba biti u Crvenom krstu, mora da čovjek ima humano srce. Znači, humano mora da bude humanist. Znači, svi aktivisti u Crvenom krstu, na čelu sa Emom Todorović, znači, svi su humani, mora da ima tu crtu. Jer, a ti dođeš u Crvenom krstu, znači, imaš humano srce i onda ti mladi su dosta školovana deca. I mogu da vam kažem odmah, punoletstvo daju i prvi put. Prvi put malo strah, ali pošto su oni već u toku, na svakoj akciji rade, pomažu, tako da oni polako kreću i to je neka motivacija velika. Vi ste upravo na vidovdanskoj akciji sada pre par dana, 161. put. Da, da, da. Da, pa bilo mi je i žao dosta, znate, jer kod nas je po zakonu do 65 godine može da se da. A ja se osjećam da zaista mogu da dajem krvi još.
hvala Bogu. Ali to je bio, pa onda sam okupio, pa smo se fotografisali, pa svi moji veterani, pa onda radnice Crvenog krsta. A meni puno srce, onako i suze mi pošle. Znači, jedan deo života, ali koji ostaje. Ja imam, na primjer, u kući jedan ceo zid je u tim, a ova plaketa će da dominira. Upravo će ona krasiti od večeras taj zid. Hvala vam što ste izdvojili vreme i bili gosti jutarnjeg programa. Naravno, ja se nadam da ćemo se mi družiti i dalje na tim nekim akcijama. Vi ćete i dalje nastaviti da budete uz Crveni krst. Hvala i vama veliko. Ja ću i dalje, koliko mogu, bit ću uz moj Crveni krst. I hvala još jednom mom gradu. Hvala i vama.